U toku emisije Narod pita bivša zadrugarka Ana Jovanović otkrila je šok informacije o Mateji Matijević i Anđeli Đuričić. Anđela mislim da treba da dobije titulu najvećeg foliranta. Moje fan stranice su mi poslale toliko njenih kontradiktornosti, tako da je ona definitivno folirant. O njenom i Mensurovom druženju ne bih jer nisam obaveštena. Ali jedna cijela stranica koja je pisala o tome mene su optužili, a ona je bivšem slomila auto, rekla je Ana. Ako je Anđela to radila, onda jeste folirant. O njoj ima loše mišljenje. Ona laže. Znam da je bila zaljubljena u Frana do ušiju, a to je lagala. Znam da to pričala da bi opravdala priču sa Matejom. Razočarala me i lagala da joj se ponudilo. Bila bi i sa Franom i sa Anđelom i sa Mensurom, dodao je Mića. Ona je bila sa Matejem, imali su seks u karantinu i to provereno znam, rekla je Ana. To je ono čime ju je pretio, upitao je Darko. Ne mogu da kažem kako znam, Mateja mi nije rekao, on je gospodin, ali zna se da su imali seks, rekla je Ana. To ne znam, ali znam da je bila zaljubljena u Frana, a sada ovo kako laže za Mensura, kao nisu zajedno, a jesu, ali svako je bila na polju, najbolja od svega što je ponuđeno, rekla je Mića.